Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, primite još jedan pozdrav iz Jerevana, iz Jermenije. I danas sam upoznala jednu jermensku porodicu koja, nažalost, zbog političke situacije morala da napusti svoj dom u Siriji i preseliti se u Jerevan. Zato i hoću da ih podržam i od njih da naučim, zato što ima šta da se nauči. Zato što današnja nastavnica hoće da mi objasni zapadnu jermensku kuhinju i ispostavilo se da postoji neka razlika između obične jermenske kuhinje i zapadni region. Upoznajte današnju moju nastavnicu, gospođa Marija, i danas mi ćemo da počnemo sa zapadno-jermenskom dolmom. Pogledajte šta će biti potrebno za dolmu na zapadno-jermenski način. Normalno, lišće od grožđa, mleveno meso, pirinač, ghee, topljene masla na ruskom, so, biber po ukusu. I poslije, kad budemo to zamotali i stavili u šerpu da se kuva, kuvat ćemo uz pomoć povrće, paprike, paradajza, bijelog luka i limuna. Zapadno-jermenska kuhinja to naziva sarma, zato što se zavrće u lišće neki fil. A dolma oni zovu punjeni paradajz ili punjenu papriku ili punjeni patliđan. Opet interesantno. Počinimo sa pripremom i prvo da pripremimo lišće. Šta da radimo? Da udaljimo stabljiku, evo ja ću da pomažem Mariji, i malko da obarimo lišće, tako da oni nama budu mekane i spremne za rolovanje. Pogledajte kako se snašla Marija. Op, op, opa! Pristavili smo malo vode, do ovdje negdje vode ima, da provrije i sad ćemo dodati evo toliko soli. Dok se kuva voda da obarimo lišće, mi ćemo da pripremimo fil. Pogledajte kakvu šoljicu ima Marija i to će nama biti jedna mjera. 1,5 šoljicu pirinča uzimamo. I sad će Marija hoće da isperi taj pirinač nekoliko puta dok voda ne postaje čista. Sad ćemo pirinač, oprani pirinač do čiste vode, mi ćemo da stavimo u jedno 300 grama mlevenog mesa i da promješamo. Dok ja miješam pirinač i meso, Marija će dodati soli i bibera po ukusu i po vkusu ljute papričice, mlevene. I dodajemo par supinih kašika rastopljenog maslaca. Marija mi je rekla da ja provjerim da svaka liska bude potopljena u vode. Zato mi dala kašiku malko da pritisnem da svaka liska bude u vodi. I od trenutka kad voda provrije, moramo da kuvamo lišće jedno 5 minuta. Pogledajte kako lišće promijenilo boje posle 5 minuta kuvanja. A lišće morat ćemo da otkuvamo zbog toga da prvo lišće postaje mekše, a drugo, kad budemo zamotavali, bit će nam lakše da zamotavamo. A treće, lišće neće da se cepa dok mi zamotavamo dolmu. Obratite pažnju u čemu je razlika između zapadno-jermenskog i drugih načina spremanja dolme. Pirinča ima više. U drugim ili samo pirinač ili većinom meso, malo pirinča, a ovdje pirinač dominira. Marija kaže da sljedeći korak je da odcedimo lišće i malko lišće da properemo. I obratite pažnju, Marija odcedila vruću vodu i proprala lišće u hladnoj vodi nekoliko puta. I pogledajte kako su omekšali, kako su promijenili boju. Sad ćemo da motamo dolmu. Marija mi pokazuje da blistajuća strana liške ide na dole. Pogledajte koliko
Мари uzela fila. I kako ona to zamotava, tako. Sa strane sve smo zatvorili i umotali smo kao u cigaricu. Vidite koliko je ona uzela. I da raspodijelimo što šire po listu. Prvo smo zatvorili ovaj kraj vidjela lista i sad ćemo da zatvaramo bokove. Dobro. Sad motamo naš štapić. Ako vidite da je liska malo veća, onda stavite malo više fila. I kad budete pravili dolmu, trik je da ih napravite iste veličine. Otprilike isto. Bravo! Trudim se. Jeste li obratili pažnju kakva je razlika između zapadno-jermenskog načina motanja dolme i srpskog? U Srbiji dolma je krupnija i ne mora da bude baš idealno okrugle forme. Ovdje je, boga mi, pipljivo. Marija je sad ispričala da ona ne koristi lišće koje se stavlja u rasol i poslije se koristi u toku zime. Ne. Ona kaže da ona stavlja svježe listje u vakuumiranu kesu i stavlja, drži u zamrzivaču. I u toku zime, kad nema svježeg lišća, ona izvadi iz zamrzivača i po istom postupku sve otkuva i poslije mota dolmu. Tako će biti svježi ukus, ukus ljeta. Učenje je učenje, a praksa je praksa. Tek poslije 10. dolme skapirala sam kako treba da se mota. Sad ću da pokažem. Da budu sve ravne i okruglaste. Treba ipak čvrsto da se mota, čvrsto. Pritisnite ka tanjiru, ovako, baš tako da budu čvrste, tako. I svi su zadovoljni. Marija seče paradajz na ovakve kružiće i stavlja ih na dno posude u kojoj će da se kuva dolma. I sad ćemo na ovakve komadiće seći ćemo papriku. Isto stavljamo na dno posude. Stavljamo bijeli luk i Marija mi je rekla da bijeli luk je jedna od karakterističnih stvari za ovo jelo. Marija stavlja dolmicu na povrće. Obratite pažnju kako je čvrsto zapakovana dolma. I tako čvrsto spakivanje dolme u posudu u kojoj će da se kuva, neće da dozvolite dolme da se otvori u toku kuvanja. Još jedna zapadno-jermenska crta kuvanja dolme. Vidite, Marija sad secka meso. Ovako odozgo ona stavlja na dolmu komadiće mesa. Prstohvat soli. Prstohvat bibera i opet uzimamo prstohvat ljute papričice. I opet dodajemo bijelog luka. Zubiće možemo da poseckamo po pola da bi oni pustili aromu i sok. Dodajemo kriške od pola limuna, a ostatak, limun i po, mi ćemo da iscedimo sok i taj sok ćemo da zalijemo malo kasnije. Marija mi kaže da pokrijem pripremljenu posudu sa tanjirom koji dosta čvrsto poklapa. I tek sad mi sipamo vode. Pogledajte kakvu džezvu mi napunili smo sa vodom i ta voda mora da provrije. Dodajemo jednu ravnu čajnu kašičicu soli. Neka provri i ta vrela voda ide u dolmu na kuvanje. Eto tako, punimo sa vodom i da budemo sigurni da voda
pokrila tanjir odozgo. I ide naša dolma na kuvanje. Dolma se kuva 1 sat i po do 2 sata i obavezno moramo provjeravati da li ima dovoljno vode. Dolma je gotova i spremna je za posluženje. Pogledajte kako šarenilo, kakva divna aroma i sigurna sam da će biti jako ukusno. Dragi moje, danas moja nova prijateljica u Jerevanu pokazala nas nam kako da spremimo dolmu na zapadno-jermenski način i pokazala nam kako da spremimo išle kofta na jermenski način. Vidite kako se to služe. Oba jela se služe kao glavno jelo. Obavezno ide uz jogurt, gusti jogurt, normalno začinsko bilje, a onaj buljon u kom se kuvala dolma možete da umočite dolmu u buljon i da poručkate. Tako da svratite kod mene na kanal, upoznajte nove recepte iz Jermenije. A Mariji hoću da kažem veliko hvala i za gostoprimstvo i za nauku i za praksu.